Joj, blede. Juda. Vidi ovo. Zašto ovo skupo? Zašto ovo skupo? 105 kuna. What the hell? To treba bilo 3 kune. Hajde kupimo. Ovo je još manje. Kako li to uđu na glavu? Kako je on to? Kako uđu? Popnu se. Kako je ukusan. Je. Daj meni da probam. Martina jede. Jesam ukusan. A nema pariš moj sos. Čekaj. Pogotovo ovo. Ko da je pipa? Kad uđeš. Meni ništa nije, šta je vama? Pa jes. Isuse Bože. I sad je krenuo. Silvana je divna suprot mene. Ja ne mogu biti u ovoj sobi. Evo se požu, nećemo stići. Koma, jedna. Malo se uspravi. Evo njih tamo na redu. Silvana, šta si uzela?
desde la prisión. Te hablo de...